Milena Krčevenda završila i u suzama i na Pink televiziji progovorila o nekim stvarima koje nju jako mnogo bole. Milena Krčevenda završila i u suzama, govorila je o Aninim navodno lažima i rekla da je najviše boli izdaja. Ona se slomila pa je priznala kako je najviše boli to što je dobila nož u leđa od Ani Ćurčić, što i dan danas ne može apsolutno da shvati niti da preboli. Milena nije puno htjela da priča, ali kaže, najviše me boli Anina izdaja, jedna stvar koju ćemo ostaviti za kasnije. Rasplakala sam se jer me boli, to je mnogo veća izdaja, govorila je Milena Krčevenda. Za suze je zagolicala maštu javnosti, šta je to što ona ima da kaže za poste i šta će to sve da otkrije. Javnost želi da zna sve ono što Milena Krčevenda želi da kaže, a njeni i intervju i izjave apsolutno su mnogo, mnogo gledani. Šta će to otkriti Milena Krčevenda u nastavku reality programa Zadruga 7 Elita, saznaćemo naravno i kako budemo to i pratili, s obzirom da je Milena otvorila svoju dušu pa i otkrila jako mnoge stvari.